Braćo i sestre, reformate, danas na dan Velikog petka smo se okupili u veri kako bi još ojačali rečima Svetog pisma o poslednjem iskušenju našeg Gospoda i Spasitelja Isusa Hrista. Svoju propoved ću temeljiti na Evanđelju po Marku i konkretno 14. poglavljem stihovima od 32. do 42. To su reči koje su vam svakako poznate. Reči koje opisuju agoniju Hristovog iskušenja u Gesemitskom vrtu, dok se sučeljavao sa realnošću krsta i raspeća kasnije tog istog dana. Ali pre nego što pristupim čitanju teksta, podsjeću vas s proročanstva Mesijinog mučeništva. U Isaiji 53. poglavlje, prorok nam je kristalno jasno preneo istinu o tome kako će Hrist biti ranjen za naše prestupe, izbijen za naše bezakonja, te da će gorčina Božja biti izlivena na njega našeg mira radi, kao i da ćemo se ranom njegovom izlečiti. Međutim, u 53. poglavlju 3. stih Isaije je dodao i sledeće: Mesija će biti čovek tuge i vičan bol. U 33 godine svetovnog života, naš Gospod, kao Bogo čovek, je bio neprestano suočen životnim tugama. On, u potpunosti svestan vidljive tuge i znanja kako je čoveče srce, je ne samo video ljudske patnje, već je osjećao njihovu bolu. Razumeo je patnje i tugu koje prati palo čovečanstvo. Greh, bolest, neveru, glupost, pobunu, odbacivanje, neposlušnost, patnju, siromaštvo, gubitak i sasvim sigurnu smrt. On je samo da je video i osjetio sve što prati ljudsku patnju, već i u svojoj kratkoj trogodišnjoj misiji, makar na kratko, ljudima pružao fizičko olakšanje od patnje i bola, lečeći ih, isterajući demone iz njih, podižući ih iz mrtvih, hraneći gladno mnoštvo. Time je na kratko Gospod prikazao stihoga svog dolazećeg carstva, carstvo u kome će i patnje i bol biti veoma umanjeni i život uopšte znatno produžen. Ali i to je u najboljem slučaju samo bleda slika carstva nebeskog u kome više neće biti bolesti, tuge, plača, suzi i smrti. Čita mi Svetog pisma i dođe do vrta koji se zove Gecemija. Reče svojim učenicima: sedite dok se ja ne pomolim Bogu. I povede sa sobom Petra, Jakova i Jovana i poče da strepi i da se boji. I reče: žalosna je moja duša do smrti. Ostanite ovde i bdite. I ode malo dalje, pade na zemlju i moliš se Bogu da ga, ako je moguće, mimoiđe ovaj čas. I reče: Ava, Oče, tebi je sve moguće. Ukloni ovu čašu od mene, ali neka ne bude šta ja hoću, nego šta ti hoćeš. I vrati se i nađi ih kako spavaju i reče Petru: Simone, ti spavaš? Zar ne možeš ni jedan sat da budeš budan? Dite i Bogu se molite da ne padnete u iskušenje. Duh je jak, ali je telo slabo. I opet je otišao i pomolio se Bogu istim rečima. I kad se vratio, nađe ih opet kako spavaju, jer su im bile oči otežale i oni nisu imali opravdanje za sebe. I kada je došao po treći put, reče im: i dalje spavate i odmarate? Dosta je. Došao je trenutak, evo Sina čovečeg predaju grešnicima u ruke. Ustanite, pođimo, evo moga izdajnika. Matej opisuje ovaj događaj kao i Marko, Luka ga opisuje kao i Jovan. I suma, sva četiri opisa nam ocrtava potpunu sliku. Ponovo naglašavam da je to iskustvo našeg Gospoda u terminima tuge, bola i patnje izvan naših sposobnosti shvatanja. Ono izmiče ljudskoj sposobnosti razumevanja. To je sveto tlo, to je nadprirodna borba, to je lično, božansko sučeljavanje. Preći olako preko ovog dela bi nas večno ostavilo lišenim jednim od najbogatijih i najdubljih uvida u našeg Spasitelja koje možemo naći u Svetom pismu. Moramo doći upravo do ovog mesta kako bi nam se otvorio pogled u Hristovo srce. To me, nažalost, dovodi do toga.
da mnogi hrišćani imaju samo površno shvatanje Hrista i da većina nikada ne ide u dubine Svetoga pisma koje otkrivaju veličanstvo i slavu našeg Gospoda. Naravno, rećete, njegova slava prevazilazi naše razumevanje. Međutim, postoji toliko toga što možemo shvatiti i što će Gospoda i Spasitelja našeg prikazati još veličanstvenijim i još vrednijim naše vere i pokornosti. Izuzimajući krst, veće agonije nije doživjelo ni jedno biće koje je ikad živjelo u ljudskom obličju. Nijedan čovjek nije nikada patio na taj način. To je druga najveća agonija koju je naš Gospod iskusio. Najveća je ona na samom krstu. Ovo je vrhunac njegovog životnog bola i patnje. Ovo je najviša tačka njegovog mučeničkog otelotvorenja. To je noć u kojoj on iščekuje ispijanje čaše božanskog gneva koja će dostići vrhunac njegovim raspećem. I iznova naglašavam da je njegova tuga toliko duboka, a borba toliko teška da ga je gotovo ubila. Veliki petak ujedno predstavlja i vreme Hristovog najjačeg sukoba sa Sotonom, jačeg od onog prvog, sećate se, da ga je Sveti Duh poslao u divljinu, kako opisuju Matej u četvrtom, Luka u četvrtom i Marku u prvom poglavlju, da bude iskušavan od Sotona u periodu 40 dana. I 40 dana Isus ni ništa jeo, on je držao apsolutni post, kada je Sotona otvorio baraž na njega. Gladan si, načini hleb od ovog kamenja, ti imaš svako pravo da jedeš, ti si Mesija i imaš pravo da budeš prihvaćen i priznat. Skoči sa vrha hrama i svako će znati ti jesi Mesija i primit ćeš poštovanje za čas koju ti zaslužuješ. I usput da ne zaboravim, ti treba da vladaš svim carstvima ovoga sveta. Pokloni se meni i ja ću ti ih dati. Sotona je pokušavao na svaki način da ga odvrati od krsta. Oslobodi se ovog poniženja. Oslobodi se svih uskraćivanja. Ti ne moraš biti odbačen. Ti ne moraš umreti. Možeš imati sva carstva odmah. Možeš imati odmah i svu popularnost. Možeš imati sada i odmah satisfakciju. Ti ne zaslužuješ podcenjivanje. To je bilo prvo iskušenje. I u celosti je zamišljeno da ga odvoji od krsta. Već i od drugog, koji je opisan u 16. poglavlju Evanđelja po Mateju, kada je Hrista rekao umreću, a Petar odgovorio, nećeš, ne ne Gospode, to se ne sme i ne može desiti. Isus je pogledao Petra i rekao, idi od mene Sotona. Dakle, ponovo je Sotona kroz reči iz Petrovih usta pokušao da spreči Hristova da spreči. Braćo, moje i sestre, izuzetno je važno da razumete da se Sotona uvek trudio da Hrist ne bude razapet. Sotona nipošto nije hteo Hristovo raspeće. Sotona nije iza Hristovog raspeća. U stvari, to je poslednje što je Sotona želeo. I u ovom delu Sotona je ponovo po poslednji put uložio sve svoje moći da spreči Hristovo raspeće. Kako to znamo? Luka u paralelnom opisu događaja u 53. stihu 22. poglavlja piše: ovo je sat kada vlada tama. Sat Sotonine poslednje nade da će uspjeti da Hrista dovede u iskušenje, da kaže ocu, ne, ne mogu to učiniti. I da je Sotona uspeo, pakao bi bio večno mesto čitavog čovečanstva, raj bi bio prazan, Božja reč neistinita, njegovo obećanje spasenja laž, konačno Sotona bio suveren i večni vladar. To je bila velika borba. I dođeše do vrta koji se zove Getsemanac. I reče svojim učenicima, sedite dok se ja ne pomolim Bogu. To im je rekao. Ali nije bilo i sve što im je rekao. Iz Lukinog opisa 22. poglavlju 40. stih čitamo da im je još rekao, molite se Bogu da ne padnete u iskušenje. Neposredno pre dolaska u vrt, Hrist ih je upozorio na opasnost u kojoj se nalaze. Naime, da će se raspasti, pobeći u svim pravcima i odreći ga se. Molite se Bogu da ne padnete u iskušenje, koristite milost Božiju.
To je moralo biti veoma poznato upozorenje učenicima, pošto i prvi i drugi put kada su zamolili Hrista da ih nauči kako da se mole, kako je zapisano u 6. Matejevom i u 11. Lukinom poglavlju, rekao im je: kada se molite, molite se na sledeći način: Oče naš. I sve dalje do reči: ne uvedi nas u iskušenje, nas izbavi od zla. Drugim rečima: ne oslanjajte se na sopstvenu snagu. Pozovite Gospoda. Kroz milost prevaziđite iskušenje. Molitva je način da pobedite. Naravno, mi imamo visoko sveštenika koji se moli da naša vera ne popusti. Isus je utoliko i Petru rekao: ja sam se molio za tebe da tvoja vera ne izneveri. Takođe imamo primer Hristove molitve u 17. poglavlju Evanđelja po Jovanu: sačuvaj ih, Oče, od nečastivog, proslavi ih, Oče, da vide tvoju slavu i moju slavu. I povede sa sobom Petra, Jakova i Jovana. Zašto? Zašto je ostavio osmoricu na ulazku u vrt, a pozvao ovu trojicu? Oni su bili vođe. Jakov i on su došli Hristu sa majkom, sećate se, i pitali: možemo li sesti sa tvoje desne i leve strane? Osjećali su kao da su koplje ispred drugih učenika. I tu je Petar, koji je prepoznat kao vođa, što se većine, ako i ne i svih učenika, ticalo. Hrist je nameravao da Petar, Jakov i Jovan utiču na druge lekcijom koju su morali naučiti. Dakle, Isus im je rekao: dođite sa mnom, zato što treba nešto da naučite, i ako naučite, možete tome poučiti druge. Usput budi rečeno, oni će naučiti lekciju. Naučit će važnost molitve u cilju preovladavanja iskušenja i naučit će je tako što se nisu molili i potpali se pod iskušenje. Naučit će to kroz katastrofu nemoljenja Bogu. Dakle, Isus ih je poveo sa sobom dok se moli. Sada vam skrećem pažnju, braće i sestre. Ukoliko sam Hrist mora da se moli kada je suočen iskušenjem, koliko više mi moramo da se molimo. On je bio iskušavan na iste načine kao i mi, ali je Isus bez greha. On se oslanjao na očevu moć i zaštitu. Koliko više mi moramo činiti isto. U nastavku iste strofe čitamo da je Isus počeo da strepi i da se boji. I morate se zapitati: šta može izazvati strepnje i strah u Hristu? On je sveznajući. Šta ga može iznenaditi? Šta ga može šokirati? Da li postoji iskustvo koje on nikada nije imao? Postoji li nešto što on ne zna? Odgovor je da. Postoji iskustvo koje naš Gospod nikad nije imao, a koje će uskoro doživjeti. On je zaprepašten i zastrašen onima što je proživljavao, obzirom da je to bilo potpuno protivno svemu što je ikada doživeo ili saznao. To je zaista bilo nešto novo za njega. Šta je to bilo? Da li je to bilo odbijanje naroda izraelskog? Judina izdaja? Bežanje 11-orice koje će se ubrzo desiti? Da li je bilo u pitanju nepravda fiktivnog suđenja koje će se odigrati kasnije tog jutra? Da li je to bilo bičevanje, podsmeh i pljuvanje koje će doživeti? Da li je speće proizvodilo ta osjećanja? Smrt? U istinu, bilo je nešto što je nadilazilo sve što sam vam nabrojao. Naime, ovo što sam nabrojao mu je donosilo tugu i patnju. Strepnje i strah je izazivalo nešto mnogo bitnije. To je bilo očekivanje iskustva, očeve volje i prihvatanje uloge žrtve za greh, nosioca svih grehova. On nikad nije znao greh. On nikad nije doživeo očev gnev. On nikad nije iskusio otuđenja od oca. Kao Bog, on nije podložan iskušenju, kako čitamo u Jakovu, prvo pogledaj 13. stih, jer se Bog ne može iskušavati. Međutim, kao čovek, Isus je bio podložan iskušenju. Može li biti uspešno dovedeno iskušenje? Naravno da ne. On nije sposoban da greši. Njegova borba nije kao naša.
Nas dovodi u iskušenje telesna pohlepa, pohlepa pogleda i ponos, kako je zapisano u Svetom pismu. Isus nije podlegao ni jednom od tih. On je bio u potpunosti čovjek, ali nije bio sposoban da greši kao ljudi. U njegovoj prirodi nije bilo ničega što je moglo biti privučeno grehu. Njegovo iskušenje je stoga napad na tačku njegove svetosti. On se borio obzirom da moć je svetosti jedina koja je u njemu, pravednost je njegov jedini motiv i impuls njegove svete duše, kako nas poučava Sveto pismo. A Bog je očekivao da on prihvati greh kao nosioc greha, ne kao grešak, već kao nosioc, i da upije sav Boži gnev zbog greha, da prihvati božansku pravdu. Nivo Božijeg gneva je bio nezamisliv, obzirom da je naš Gospod prihvatio večnost greha, večnost Božije kazne. Time želim reći da je za svakog grešnika za koga je umro, on preuzeo grešnikov večni gnev. Za milione grešnika za koje je umro, Isus je prihvatio milione večnosti greha, gneva. A on sam je bio svet, neiskvaren, odvojen od grešnika. I upravo zato u narednoj strofi Hrist reče: žalostna je moja duša do smrti. Perilupos je grčka reč koja doslovce znači okružena je tugom. On koji nikad nije bio odvojen od oca je sada morao da kaže da krivici. Nikada nije rekao da zato što je nosio greh. Nikada nije rekao da kazni Božije. To ga je gotovo ubilo. U stvari njegova strepnja je bila tako beskrajna usled borbe sa svojom sobstvenom prirodom, još do neke mere otežano na strane Sotana u njegovom očajničkom pokušaju da ga odvoje od krsta, da Luka u 22. poglavlju, 43. stih piše: Bog je poslao anđela s neba da ga ojača. Koliki je bio intenzitet te borbe? Luka u 22. poglavlju, 44. stih piše: borba je bila tako neizmerna, stres na njegovo fizičko obličje je toliko intenzivan da je počeo da znoji krv. Medicinski naziv za to je hematidrosis, to je stanje u kome usled bezgraničnog stresa kapilari nabure do tačke pucanja, braćo i sestri, krv poteče kroz telesne pore. To je maksimalni nivo ljudskog stresa. Pavši na zemlju, Hrist je počeo da se moli: ako je moguće da me mimoiđe ovaj sat. Sad kada vlada tama, sve muke do i uključujući njegovo raspeće. I ne, braćo i sestre, to nipošto nije ukazivalo na Hristovu slabost ili neposlušnost Otcu. To je jedina prirodna, normalna i očekivana reakcija svete osobe na pomisao da će nositi greh i krivicu i konačno primiti osudu. Mi ne posjedujemo savršenu mržnju prema grehu, on ju je imao. Sve u njegovom biću je osjećalo odbojnost i pri pomisli na nepravdu. Njegova je, dakle, molitva u celosti saglasna sa njegovim božanskom prirodom. On je bio previše čist i da gleda na stvari koje su grešne, a kamoli da ih prihvati na sebe. Sama njegova molitva predstavlja strasno preklinjenje. On je govorio: Ava, oče. Ava znači, u stvari, tata, i znake poznanstva i prisnosti. Nijedan jevrej, braćo i sestri, nikad ne bi ni pomislio da Boga oslovi sa oče, a kamoli reči Ava. Tebi je sve moguće, ukloni ovu čašu od mene. Teoretski to je istina, apsolutna činjenica. Sve je moguće Bogu. Ne postoji ništa što Bog nema moć da učini ili pravo da učini. On može da učini šta god on hoće na čitavoj zemlji, čitavom univerzumu. Sveto pismo nas poučava. Ti to možeš uraditi. Ti možeš uraditi bilo šta. To je teoretska istina. Međutim, u stvarnosti nije istina. Bog nije mogao da mu dopusti da ne bude razgledan. Kada Hrist kaže: tebi je sve moguće, ukloni ovu čašu od mene, nastaje problem. Ukoliko on ne ode na krst, svi imamo velike probleme. Sotona je pobedio, raj je prazan, pakao pun. Biblija nije istinita, Božje obećanja su laži, nema spasenja.
Bog teoretski može učiniti sve što želi, ali Bog se već obavezao odlukom da spasenje nije moguće bez krvne žrtve. Bez prolivanja krvi nema oproštaja. Kao čitam u Jevrejima 9. poglavlje 22. stih, Bog ne može pogaziti svoju reč. Molitva je, i pored toga, kristalno jasna. Mi znamo šta je u kristalnom srcu. Ukloni ovu čašu od mene. U Starom Zavetu čaša je simbol za Božji gnev, kako to vidimo u 11. 77. i 75. psalmu, u Isaiji 51. poglavlji, Jeremiji 25. i 49. poglavlji i na brojnim drugim mestima. Naš Gospod se na to pozvao ranije u Mateju 20. poglavlju 22. stih, kada se obraćao učenicama koji su želeli da budu uzvišeni i izdignuti. Rekao je, možete li piti čašu koju ću ja piti? I on zapisuje Hristove reči u 18. poglavlju 11. stih, zar da ne pijem iz čaše koju mi je Otac dao? Dakle, čaša predstavlja Božji gnev. On je morao da ispije gnev svog oca. To je nešto što nikada nije doživeo. Hrist je kristalno jasno znao šta sledi. Naravno da je znao šta će se dogoditi. Ranije u 12. poglavlju Jovanovom, koje beleži ranije vreme njegovog života i misije, postavilo se pitanje o njegovoj smrti. Rekao je, umreću. I čak je dao obrazloženje kroz metaforu. Ako pšenično zrno ne padne u zemlju i ne umre, ostaje samo. A ako umre, mnogo roda rađa. Ono što je Isus govorio je bilo, ja moram umreti kako bi mnogo roda proizveo, a kako bi Bog se povedio. A potom je rekao Jovanu u 12. poglavlju 27. stih, sad strepi moja duša. I što da kažem? Oče, izbavi me od ovog časa. Ne. Jer sam i došao zbog toga do ovog časa. U satu tame, međutim, je učinio upravo to. Međutim, momentalno stiže i njegova triumfalna odluka. Neka bude ne šta ja hoću, nego šta ti hoćeš. Naš Gospod je tim stavom živeo. Ja činim samo ono što mi Otac kaže, što mi pokaže, želi od mene, što vidim da Otac čini. Ja pratim samo njegov primer. Braćo i sestre, reformate, u tim satima agonije i borbe, naš Gospod je počeo da razmišlja o svojim učenicima. Neverovatno. I to nas dovodi do treće scene ovog duhovnog dragulja istine. Pošto sam opisao Gospodnju transcendentalnu patnju, pasioniranu molbu, dolazim do dela nežnog ukora. I vrati se i nađe ih kako spavaju i reče Petru, Simone, ti spavaš. Hrist se Petru obraćao njegovim krštenim imenom u svim situacijama u kojima se Petar ponašao na način na koji se ponašao pre nego što je postao pratilac, a zatim učenik Isusa Hrista. Zar ne možeš ni jedan sad da budeš budan? Luka, istini za volju, zapisao da su zaspali iz brige. Stvari su se odvijale sasvim sigurno na način na koji oni to nisu želeli. Gde je carstvo? Gde je slava koju su očekivali? I konačno, među njima samima se pojavio izdanik koji je otišao da načini svoj mrski čin. Nacija se okrenula protiv njih. Sanhedrin je mrzeo Hrista i želao ga ubiti. Hrist je već izrekao osudu Jerusalimu da će hram biti razrušen tako da kamen na kamenu neće stojati. To nije bilo ono što su očekivali. Sve je bilo tužno. Međutim, naš Gospod ih opominje. Bdijte i Bogu se molite da ne padnete u iskušenje. Drugim rečima, zar ne razumete opasnost u kojoj se nalazite? Bdijte i molite se. To je stara lekcija. Ne uvede nas u iskušenje. I ponovo, Matej 6. poglavlje i Luka 11. poglavlje. Mnogo drugih puta je ponovljena ta lekcija u opusu Novog zakona. Zaveta. U Mateju, prvim Solunjanima, prvim Korinćanima, Rimljanima 13. poglavlje, Kološanima 4. Dite i molite se, budite na oprezu i koristite milost Božiju. Dobra volje i namere nisu dovoljne. I Gospod pruža jednostavno objašnjenje rečima, duh je snažan, ali je telo slabo.
Šta je poenta svega ovoga, pastore Trkulja, pitali se, reći vam. Usred najpotpunije agonije njegovog postojanja kao večnog bića, Isus se brine za trojicu svojih učenika. Takvog visokog sveštenika trebamo, milosrdnog, sažaljivog visokog sveštenika, koji je usred bitke kosmičkih, nadprirodnih proporcija, nama nemogućih za shvatanje, prekida molitvu zato što je zabrinut za duhovnu ranjivost njegovih prijatelja i njegovih učenika. I po upozorenju se vratio i nastavio da se moli istim rečima. Ava, Oče, tebi je sve moguće. Ukloni ovu čašu od mene, ali neka ne bude šta ja hoću, nego šta ti hoćeš. Naravno, nije bilo ovako jednostavno. On ih nije izgovorio za 6 sekundi, već je u agoniji ponavljao sve iznova te reči, verovatno satima. Prekidao je molitvu samo iz brige za učenike. I ponovo se vratio i dalje zabrinut. Prekinuo je molitvu ponovo. I njome je borbu epskih proporcija. I našao je kako ponovo spavaju, jer su im bile oči otežale i oni nisu imali opravdanje za sebe. Pretpostavljam da nisu. I kada je došao po treći put i reče im, i dalje spavate i odmarate. Naš Gospod je prekinuo molitvu samo i isključivo zbog brige za učenike. Dakle, posle patnje, molbe, ukora, stižemo do konačne odluke sadržane u poslednjim stihovima. Nazvaću je triumfalna pokornost. Hrist se u sva tri ciklusa moliti pokorio Otcu. Konačno, naš Gospod izlazi triumfalno. Poslednje iskušenje je gotovo. On je odlučio triumfalno, veličanstveno i bezrezervno da učini ono što je Otac želeo od njega. Dosta je. Dosta je. Iskušenje je prošlo, borba je okončena, molitva je učinjena, odgovor je bio potpuno jasan. Došao je trenutak. Time Isus Hrist podrazumeva sada, trenutno, ovde. Dokaz dolazi iz njegovih reči. Evo Sina čovečeg predaju grešnicima u ruke. Bili su na obroncima Maslinske gore kada se pojavila pratnja koju su činili vođe Sanhedrina, drugi veliki dostojnici Izraela i jevrejske religije, policija hrama i kohorta Rimljana, koja je mogla brojati i do 600 vojnika. Sve zajedno je možda bilo i do 1000 ljudi koji su se uspinjali uz obronke upaljenih bakla. Hrist je to video. Naglasak u rečima, evo Sina čovečeg predaju grešnicima u ruke, je na reči grešnicima. Upravo je to aspekt koji je borbu činio tako intenzivno. Kako to da će on biti predat grešnicima u ruke? Kako je moguće da će Bog Otac dopustiti da bude predan grešnicima koji će ga ubiti? Ta čitava stvar je bila strana njemu i svemu što je u njemu. To je upravo ono oko čega se bori u agoniji. Međutim, on se triumfalno podiže rečima, ustanite, vaš san je okončen. Čaša je u njegovoj ruci, ali on ne drhti. Stoji, krvavi znoj klizi iz njegovo namučeno lice natapajući odeću. On je sav u krvi, ali se nije povio i onda je triumfalno naređenje. Ustanite, pođimo! I to pravo u susret dolazećoj grupi. Jovan u 18. poglavlju beleži šta se dešavalo. Isus im je krenuo u susret. Krenimo! Onaj koji me je izdao je već tu. Vidim Judu kako se uspinje uz brda. I odmah, dok je on još to govorio, dođe Juda, jedan od 12 i s njime mnogi ljudi s mačevima i batinama, sluge, prvosveštenika, pismoznanaca i starešina. Naravno, takvo naoružanje je bilo neophodno, obzirom da su se plašili da ukoliko se u Jerusalimu i okolini pročuje za njihovu nameru, može doći do ozbiljnih nereda koje bi morali neko kontrolisati. A Isus, koji je sve znao šta će mu se dogoditi, istupi i upite ih. Koga tražite? Odgovoriše mu, Isuse iz Nazareta. Reče im, ja sam. A kada im je rekao, ja sam, ustuknuli su i popadali su na zemlju.
Podigli se, Isus je ponovio još jedan put. Ja sam. Bio je triumfalan, bio je veličanstven. A učenici? Pa ne baš. Oni su pobegli čuvajući svoje živote, nepripremljeni bez molitve. Dakle, pobedničkom hrabrošću, Hrist je otišao da se sučeli sa svojim izdajnikom, religioznim protivnicima judeizma, rimskim vojnicima i ostalom okupljenom masom. Braćo i sestre, završit ću važnim, iako retoričkim pitanjem za ovu propoved. Šta je navelo Isusa da se odluči na triumfalnu pokornost? Odgovor dolazi iz poslanice Jevrejima, peto poglavlje, sedma strofa, u kojoj se autor poslanice osvrće na događaj i kaže: On je za vreme svog zemaljskog života s velikom vikom i sa suzama prinosio molitve i molbe kao onome koji je mogao da ga izbavi od smrti i bio je uslišen zbog svoje pobožne počinjenosti. On je sebe poverio Bogu koji je mogao da ga spase od smrti i koji je to i uradio zato što je Isus bio svet. Drugim rečima, Isus je u potpunosti verovao u očevo obećanje vaskrsenja. Boga je spasao smrti. On nije sprečio Hristovu smrt, on ga je spasao iz smrti. To je refleksija 10. strofe 16. psalma. Jel nećeš ostaviti dušu moju u paklu, niti ćeš dati da svetac tvoj vidi trulost. I u nedelju izjutra ga je podigao iz mrtvih, svedoči apostol Pavle u Rimljanima, koji je kao čovek rođen od Davidovog semena i koji je kroz duha svetosti postavljen u sili za Sina Božijeg svojim vaskrsenjem, Isus Hrist, Gospod naš. Oče, zahvaljujemo ti se za tvoju istinu. Reč tvoja je svetlo u tami i ovo je kao postavljanje rudarske lampe na naše glave, ispuštanje duboko u dubinu zemlje gde vidimo stvari koje su sakrivene u tami od mnogih ljudi. Mi ti se zahvaljujemo što si nam dopustio da stavimo svetlo Svetog pisma i da idemo duboko u tugu i patnje našeg Spasitelja. Podsjeti nas da je On to učinio za nas, ali se to odnosi samo na one koji veruju u Njega. Pamtimo da je rečeno za Jovana u Svetom pismu i on je video i poverovao. Bože, molimo te se da i mi vidimo i verujemo da onaj koji je umro noseći naše grehe, koji je upio neizmernu kaznu za nas u trosatnom periodu i koji je otišao u grob i koji je u nedeljno jutro izašao iz groba, triumfalno proslavljajući svog oca koji ga je podigao kao što je obećao. Možemo li znati da zato što je On umro noseći naše grehe, zato što je ponovo ustao u novi život, da ćemo i mi ustati u novi život ukoliko svoju veru položimo kompletno u Njega. Gospode, ja se danas molim za ove ljude da saviju svoje koleno u pokajanju, odreknu se greha i prigrle Isusa Hrista kao svog Spasitelja i Gospoda. Načini moćni čin u srcima ljudi prisutnih ovde, istom silom koja je podigla Hrista, da i oni ustanu iz svoje duhovne smrti i daj im život u Hristu. Blagoslovi nas danas, Bože naš, danas kada nosimo u sebi našeg živog Gospoda, u čije se ime molimo. Amen.